Pozdrav svima, pred nama je jedan veoma zanimljiv zadatak koji nije težak, ali koji ima za cilj da nam pomogne da provežbamo rezonovanje, kao i da provežbamo dvojne razlomke. Na tabli imamo napisan neki dvojni razlomak u kome su nažalost sve razlomačke crte jednake, pa sad ne možemo da vidimo koja je glavna razlomačka crta, koje su sporedne. Tako da kad taj razlomak izračunavamo, ukoliko stavimo da je neka od ovih razlomačkih crta glavna, a da su ove druge sporedne, onda takav razlomak može imati različite vrednosti. Sve te vrednosti koje možemo da imamo, potrebno je da prikažemo kao pravi razlomak ili mešovit broj. Dakle, ajmo da rezonujemo. Imamo ovaj razlomak gde možemo da postavimo razlomačku crtu, pa možemo prvu razlomačku crtu za nju da kažemo da je glavna. Znači mogu da stavim ovako dvojku, pa da stavim da je glavna razlomačka crta odmah kod dvojke, a dole da dobijemo 3/5 i 1/7. Znači sada kažem da ispod te glavne razlomačke crte imam 3/5, pa da opet kroz 7. A možemo sa druge strane da imamo dvojku ispod koje je glavna razlomačka crta, pa da ispod nje trojka, pa opet da imamo za donji deo glavnu razlomačku crtu ispod koje je razlomak 5/7. Pa onda imamo situaciju da je baš po sredini glavna razlomačka crta, dakle imamo 2/3, pa glavna razlomačka crta, pa 5/7. I na kraju imamo obrnutu situaciju, ajde mogu ovde da pišem, da imamo 2/3, pa sve to kroz 5, pa kroz 7, znači da nam je ova posljednja razlomačka crta zapravo glavna. A možemo da imamo dvojku, pa kroz 3/5, pa sve to kroz 7. Znači prvo smo pošli od toga da nam je ovo glavna razlomačka crta, pa onda sljedeće razlomke koje smo gledali da nam je ova srednja bila glavna razlomačka crta i na kraju da je ova donja bila glavna razlomačka crta, pri čemu smo imali pod delove da gledamo kad nam ostane ovako tri broja gde ćemo stavimo tu glavnu razlomačku crtu. Ajmo da vidimo šta se dobija kod ovog prvog razlomka. Dakle, ovu dvojku ću za sada da prepišem, a dole ćemo imati 3/5 kroz 7, pa mogu da stavim da je to 7/1, pa ovde rešavam dvojni razlomak. 3 puta 1 je 3 kroz 5 puta 7, to je 35. Pa sad ovu dvojku napišem kao 2/1, pa opet rešavam dvojni razlomak, dakle množim 2 puta 35, to je 70, kroz 1 puta 3, to je 3, dakle dobili smo 70/3, s obzirom da se očekuje od nas rezultat u mešovitom broju, to će biti 23,1/3. Onda imamo ovde 2/3, pa kroz 5/7. Trojku predstavimo kao 3/1 i ovde posmatramo dvojni razlomak, množimo, ajde ovako dvojku ćemo prepisati, glavnu razlomačku crtu množimo 3/7, to je 21, i množimo 1/5, to je 5. Opet ovde dvojku napišemo kao 2/1, množimo 2 puta 5, to će biti 10, i množimo 1 puta 21, to je 21. Onda imamo ovaj najprosti primer, množimo 2 puta 7, to je 14, kroz 3 puta 5, to je 15, i imamo sada ovaj, dakle stavimo ovu peticu da je 5/1 i množimo ovaj dvojni razlomak, dakle 2 puta 1 će biti 2 kroz 3 puta 5, to je 15, pa sve to kroz 7, sedmicu ćemo napišemo kao 7/1, sada množimo 2 puta 1, to je 2, 15 puta 7, to je 105, dakle dobijemo da je ovo 2/105, ovde sad ovo dalje jednako, ovu dvojku napišemo kao 2/1, dvojku množimo sa 5, to je 10, množimo jedinicu sa 3, to je 3, pa sve to kroz 7, pa kroz 1, to je dalje jednako 1 puta 10 je 10 i 3 puta 7, 21. Dakle, dobijemo da možemo kao vrednosti ovih razlomaka, kad imamo 4 različite vrednosti. Prva je 23,1/3, druga je 10/21, ona se ponavlja na dva mesta, evo i ovde. Zatim imamo 14/15 i na kraju imamo 2/105. Dakle, cilj ovog zadatka je da naučite rezonovanje, da otkrijete sve načine kako možete da posmatrate na koliko različitih načina možete
da posmatrate ovde koja je baš, baš glavna razlomačka crta, koja je sporedna glavna razlomačka crta i ove ostale koje su male razlomačke crte.